Jesam. Ma nema da brineš, sad ću ja to da snimim. Ma evo odmah, ide. Ajde. Ok, pozdrav svima, dobrodošli su na jednu epizodu i znam da volite kad sam ovako malo u modu. Kad malo snimam, ono, znate, malo da se zajebajemo i to. Inače, ja krenu malo se javim napolje, tam vam, pa rekao, davno sam obećao ovaj klip sa odgovaranjem na pitanja. Pa rekao, završim tu, malo da se ispričam sa kamerom, ja s vama, vi sa mnom, tako dalje. Vi sa mnom, ja s vama, what the fuck. I da vidimo vam pitanja. Čekaj. Inače, uzvao me Gastus da snimim klip. Pa krećemo sa prvim pitanjem. Miloš, šta se radi? Pa jebi ga! Promaklo. Jel ti dobar film Stars, Wars, Wars, kak god i može li ocjena? Nisam gledao tako da, naravno da, ne može. Može jedan CSGO za mene? Pa naravno. Ne može. Kako napisati broj 14? Evo ovako, sad ću da ti pokažem. Ok. Ne imam olovke, ali uzmiješ malo papira, olovke i napišeš. Šta radiš kad ništa ne radim? Ništa ne radim. Zašto si se napio? Ko to zna? Jel ide kako, ko to zna? Ne znam ja ove pjesme, da. Znam da ide tako nešto. Igrica koju si prvu prešao u životu. Ako nije GTA, Vice City ili Call of Duty 2. Zašto ime Nedim Te? Zato što... Ne znam, G27. Da li bi dao 300 eura za Logitech G27? 300 eura? Ne? I nedo što ima kod tebe, kako žena, djeca, porodica, jevi, dobro, mislim, žena, tu sinovi rade, mislim, živi se. Od koga si dobio ideju da se baviš YouTube-om? Vjeruješ da ne znam, eto. Koliko imaš godina ako si mlad? Malo. Zašto nisi htio priznat kad sam te potukao u Battlefieldu? on mene potukao, alo, lagano nožići. Kad ćeš snimati CSGO? Čim nabavim novu mašinu, a to će biti nekad uskoro za koji dan, znači još pripremam novu, ovu trenutnu mašinu moram da prodam. Mislim, na računar, ne na mašinu, bukvalno. Pa, će biti nešto, bit će svašta gameplay, bit će Battlefield 4, Battlefield 3, sve će da bude, sve u full bre. Pa jedno zanimljivo pitanje, inače... Ako si ti peti član četveročlane porodice, koliko vas ima u porodici? Evo ne znam, boga mi. Jesi li homić? Naravno da jesam.